Evo, vraćam se od doktora i ovo je fenomenalno, gledaj. Gledaj kako je lepo. Jo, vidi kako je fino. Bože ti ote. Fantastično. Ali što je klizavo i oj majko moja i ovaj ispod, wow, ovo je užas, užas. Što je klizavo. I baš je fino ovako malo vazduha dobiti, a ne samo u krevetu i ustanem. Evo, još malo sam stigla kući, baš je lijepo.